Vaše mišljenje, da li je zemlja kockasta, ravna ili je okrugla? Ili je jajasta? Sve studije, sva istraživanja jasno pokazuju da je Zemlja okruglog oblika, kao i sve druge planete koje vidimo u svemiru, tako da nema ni govora, nema ni jednog dok. Ja sam čitao, evo čitao sam skoro knjigu Elvisa Duspare, mog prijatelja, dobar momak ovako, Htio sam da mislim. vas pitam baš o njemu, da. Pa on je ovako dobar lik i ovaj, simpatičan, razumeš, ali mislim, to što on piše vezano za ravnu zemlju, to je, mislim, to je neozbiljno, razumeš. Ja Mislim, on sam... je dobar momak, on je dobar, ali to su, mislim, kako je on navodi primer kad je tamo Isus Navin ratovao sa onim satanistima i zamolio Boga da se dan produži. Da. I onda je Bog zaustavio kretanje nebeskih tela da se dan produži. Sad, šta je Bog uradio tačno, da li je zaustavio kretanje planete Zemlje ili sunca ili jedno i drugo i šta je uradio tehnički, ja to ne znam, to je nebitno. I on to navodi kao primer da je zemlja ravna, mislim, i tako neke, mislim, kako se to primeri, to je, mislim, Viki Vaus. Mislim, sa aspekta geologije i fizike imaš bezbrojne dokaze, ali kad je neko indoktriniran, kada to veri, tako da, Elvis Duspor je dobar momak, a to što veruje da je zemlja ravna, neće ja sad zato da njega odbacim i da kažemo ne valja on, razumeš? Veruje čovjek u takve stvari. Mnogi ljudi veruju u neke druge stvari koje nisu tačne, ali to je neargumentovana vera. Pa ja sam malo bacio pogled na njegovu knjigu i on je pisao kako su sve slike, kako bi se rekao, da su sve slike montirane. Svaka slika zemlje koju mi imamo da je montirana od strane nas. Da, kako vi gledate na to? Da ste uopšte pročitali knjigu? Ako ste Pa ja sam stigli. pročitao na preskokce, nisam mogao da čitam celu knjigu, samo sam video generalno šta piše. Mislim, ja sam se dovoljno bavio geologijom da znam kako funkcioniše planeta Zemlja i kako funkcioniše naš sistem. Ti imaš bezbrojne fenomene koji ukazuju na to kakav je oblik Zemlje, razumeš? Mislim, mogu bi da pričam 3 dana, razumeš? Mislim, ali i Zemljino magnetsko polje i kretanje i pomračenje meseca od strane Zemlje i sunčeve i mesečeve mene E, i možemo dva primjera samo da obradimo. pa evo na primjer Zemljino magnetsko polje. Ti imaš da Zemlja ima magnetsko polje, razumeš, jer pazi, Zemlja ima magnetsko polje. Odakle Zemlji magnet? Odakle Zemlji magnetska svojstva da je Zemlja, mi tačno znamo jačinu Zemljino magnetsko polje, znači Zemlja je magnet. Postoje dve opcije, ili da je Zemlja prirodni magnet. Zašto je prirodni magnet? Ono, postoji onaj magnetit, onaj mineral koji privlači metale. Da. I postoji elektromagnet. Uzmeš gvožđe ili neki metal i oko njega pustiš struju, električnu struju. I onda on postaje magnet. To se zove elektromagnet. Znači, postoje prirodni magnet, postoji elektromagnet. Ono sa čime smo mi upoznati. Planeta Zemlja ne može da bude prirodni magnet. Znači, ne može da ima takav prirodni magnet da ima toliko jačinu, znači to je, ti imaš prirodne magnete u prirodi vrlo retko da nađeš. Izvinite što vas prekidam. Studije jasno pokazuju da Zemlja u utrobi ima struje, da je planeta Zemlja elektromagnet. Ti na osnovu geofizičkih istraživanja možeš da utvrdiš da je gustina Zemlje u utrobi, razumeš, toliko velika da su u utrobi Zemlje prema gustini Zemlje gvožđe i nikl. I u utrobi Zemlje imaš struje jačine 6 milijardi ampera koje stvaraju elektromagnet. Znači, ti sa aspekta ravne zemlje nikad ne možeš da sanjaš o zemljnom magnetskom polju. Ako misliš koga to zanima, razumiješ? Pa da Da. ne pričamo o gravitaciji, pa da ne pričamo o pomračenju meseca. Ti kad se pomračuje mesec, ti možeš tačno da vidiš kako izgleda zemlja.